E, to je onda uznemirilo Dejana Berića, koji nije našao za shodno da mene pita da li je to tačno ili ne, nego je odmah krenuo sa stavom da je to netočno. I sad da ne prepričam Dobro, celu svako ima, storiju, ali u suštini, svako on može da ima ti veruje ili da ti ne vidi, veruje, da. ma on ima pravo da mi ne veruje. On ima pravo da bude ljut na mene što sam to javio, iako misli da je tačno. On ima pravo da bude ljut na mene, iako misli da je to netačno. On ima pravo da bude oduševljen sa mojim izlaganjem, iako misli da je to netačno. To sve ima pravo. Ali nema pravo da laže da mene Rusi hoće da hapse zbog tih izveštaja. A to je slagao. Slagao je za prvi, slagao je za drugi. Ne samo što je slagao, nego kad sam ja izašao, prvi put kad je slagao, pa kad sam ja izašao u javnost sa istinom, da me niko niti... Izbegavao sam sukob sa njim, ne samo zbog toga što je on srpski dobrovoljac, ali i zbog toga. Nego i zbog toga što smo on i ja godinama jako dobri poznanici. Dobro, Bliski. Dejan je godinama tamo, decenije, ili tako Ne, sad, mi smo nije. se više puta tamo i viđali, on je bio u emisijama. Jedan drugom Da, smo pomagali, ništa životno. Ali da. smo jedan drugom čak se i našli u nekoliko navrata kad je trebala pomoć ovom milionu. Jedan od ljudi koje se ja obradujem kad vidim. Delovalo mi da je on takav prema meni. I on izlazi sa pričom da mene hoće hapsiti zbog toga. Ja onda izađem i kažem, niko me ne hapsi. Niko me ne istražuje. Prvo sam proverio. Imam gde da proverim. Dao me neko hapsi ili ne. Na tu moju izjavu, na tu moju emisiju, Dejan Berić reaguje tako što me prijavljuje FSB. On me prijavljuje. To ti imaš provereno kao Nema šta, FSB me dokaz. zvao i rekao, ovo ti prijavio, mi sad moramo da obavimo razgovor s tom. Pa ja znam Obavili su kad... neformalan razgovor, samo su ga obavili. Ali znam, ali znaš zbog čega te pitam? Zašto znam kada su mene, kad sam krenuo da radim BIA privodila, nisu mi Da. rekli Po ko je meni prijavio. jesu, nije nikakve ni tajna, izušto je povod idiotski. Pa ne, ali Jer Ruse zaista FSB ne dotiče da li sam ja rekao, da li je A to što što bi sam ja... FSB produbljivao bilo kakvu vrstu, što ne bi sakrili? Ne mogu, stigla je zvanična prijava, oni moraju da reaguju po njoj. Pošto me i u slučaju znaju, znaju i njega, moguće da nije prva, koju, možda su oni zato to shvatili olako, ne olako, možda Znaš, su oni evo ja shvatili sad da razgovor. te privedem da sam ja tamo neki KGB, FSB, CIA, BIA, MIA, ja ti ne bih rekao ko je. A možda je u suštini poenta bila da ono, ko nas kleo nije dan gubio. Ajde, nek se pokače Srbiji koliko god ih tamo malo ima. Nažalost, potpuno neprovereno. Od svega što sam Da. izgovorio sada, uključujući i moje ime i prezime, najsigurnije sam u to da je, tu nema gde, da je Dejan Belić me prijavio. Zbog čega? Čekaj, je li to neki Mogu lični... samo da nagađam. Ništa od toga što mi pada na pamet nije ni lepo, ni prijatno. Dejan Belić me prijavio. Za šta je to sve ima kao posledice? Evo da pričam malo od same. Da, naravno da me niko nije istraživo, ni hapsio, ni islađivao zbog mojih tih izveštaja. Čak i da su netačni. Oni su kap u moru. Osuda, optužbi, uvreda na račun, recimo, ruske vojske, koje tamo u ruskoj javnosti izgovaraju, ruski vojni stručnjaci, ruski blogeri, ne samo Igor Strelko, koji je najpoznatiji, sa kojim se ja 99% ne slažem. koji otvoreno Kontra, kritikuju. nego recimo Prigožin, junak pobeda u Bahmutu. Artjomovsku. Junak, lice te pobede je Evgenij Prigožin. A ne pričamo da je Vladlen Tatarski, odnosno Maksim Fomin, kako mu je pravo ime, koji je ubijen u terorističkom napadu u Piteru. Baš ti dana, ovaj kraj marta, početkom aprila, kraj marta. On je bio vrlo kritičan prema ruskoj vojsci. Ne u smislu da neće Rusku ne. E sad, ja baš tih dana, dok sve to traje, pravim, ugovaram razgovor sa Andrejem Purginom. Andrej Purgin je, pa ne mu kažem opoziciju, on sam kaže nema opoziciju u Donjecku. Ali on je politički disident u Donbasu, a istovremeno je čovek koji je najzaslužniji bio za rusko proleće.
On je bio pokretač, on je osnovao udruženje koje se zove Rusko proleće još 2005. godine. Znači, on najmanje 8 godina je bio pre Majdana, je bio u političkoj borbi za ruska prava u Donbasu. Svi, i oni koji ga vole i oni koji ga ne vole, mu priznaju da je on bio ključan za ruski ustanak u Donjecku 2014. godine. Da bez Andreja Prugina ne bilo ničeg. Međutim, on je bio onda jedno vreme čak i funkcioner, bio je šef kabineta Aleksandra Zaharčenka, prvog predsednika DNR, 2016. je smenjen. Od 2006. je u političkoj nemilosti. O kojoj ja ušte nisam pričao s njim. Niti on htio da mi priča nešto o tome, jer dovoljno ima, znači, čovjek koji je u ozbiljnoj političkoj nemilosti. To sam se ja zaista raspitao i kod ljudi koji su u političkoj milosti. I kod bezbednjaka. On je u ozbiljnoj političkoj nemilosti. Ja dogovaram intervju s njim. I onda sam uzeo da ga odlažem. Sad zamisli u trenutku kada Dejan Berić, za koga čak i ti ljudi, ti FSB-ovci koji razgovaraju sa mnom, koji mi kažu, znaju da smo Berić i ja do nedavno bili u jako dobrim odnosima. I sad zamisli da čuješ da ja intervjušem Andreja Prugina. Mislim, samo mogu da budem sumnjiv onda po tom pitanju. Verovatno ne bih bio, ali nisam teo da rizikujem. Da u trenutku kada me Dejan Berić sumnjiči da sam ja, jel on je u prijavi pisao, ja nisam vidio tu prijavu. Znam da je pisao, ali nisam mogu da je vidim. Evo, on, ako me tuži za klevetu, onda možemo, zakonski tražimo da vidimo tu prijavu. To je jedini način da dođemo do te prijave. Ima je nema. 11. aprila 2023. Evo, Dejan Berić, ako me tuži za klevetu, prvo i nemam čime da se, nemam nikakav imunitet da se pozivam na njega, ali evo, odmah prihvatam sve, samo dođemo do toga. Ne može na moj zahtev prijava protiv mene da se otkrije. Dobra, može on samo da je otkrije. Samo ovo da završim. Znači, moj novinarski, ovo je jedan samo od primjera, o drugim primjerima, kako je moj novinarski rad odande bio otežan značajno zbog te prijave. To ću pričati u ovoj jednoj emisiji koju ja pravim, nažalost, nisam je, izvinjavam se mojim gledalcima, delimo jedan broj gledalaca, naravno, pa znači i tvojim i mojim se izvinjavam, kojima sam najavio još juče emisiju, ali objasniću emisiju zašto sam otegao, znam, sutra ćemo da je objavimo, nadam se, na Helmcastu, jer analizirajući to šta je sve Dejan Berić, prvo šoka, ja nisam to ni analizirao, tek sad kad sam uzeo pravim emisiju, pa sam krenuo da analiziram, iz onoga šta on priča, dok izgovara to da me on navodno spasao, kako što nije sve, vidi se koliko on u stvari laže. Pa onda sad ne bi da propustio ništa toga. Da ne zamaram, samo izvinjavam se gledalcima, ali postoji razlog zbog čega sam ovako otegao sa tom emisijom. U toj emisiji ću podrobnije žiti. Ovdje samo onako u osnovnim crtama da ne davim ni tebe, ni tvoje gledalce koji možda i ne zanima to previše. Ali zbog mog, ne samo ugleda. Mada naravno da je novinar nerazdvojiv od ugleda. Ja nisam baš 26 godina ovakav ugled koji neko ceni, neko neće, ali nisam ga stvarao da bi ga Dejan Berić slušao, to je tako. Bez ikakvog razloga, odnosno iz njegovog nekog hira ili čega već. Dobro, Dejan Berić je poznat kao heroj koji je tamo godinama, koji je tamo i dobio neke zasluge. On jeste sve to, ali je sada poznat i kao neko koji je mene prijavio FSB-u. Bez ikakvog razloga. I ugrozio mi samim tim i bezbednost.